Dobro jutro svima, dragi naši. Gledate po običaju šarenicu Radio Televizije Srbije. Znate sami šta vas očekuje na dva sata skoro. A tu je Lepota. A Lepota će danas da čestita praznik onima koji slave. Ana Emić. E, baš tako. Hvala ti. Sitno brojimo još malo pa kraj ove godine. U ime cele ekipe Šarenice čestitamo Božić svima koji ga danas slave. Zato sa nama danas, dragi prijatelji iz Stare Pazove, pa ćemo o svim običajima staropazovačkih Slovaka i onih koji su vezani za Badnji dan i za današnji Božić. Na jednom brodu koji plovi za Beograd u pozorištu stižemo i do Kopaonika i do najboljih u našem turizmu. Ali, jedan kalendar, drugi kalendar, nije bitno kako se zove, ko kad slavi, 31. na 1. Svi slavimo. Nova godina. Pod nebom Srbije biće veselo u novogodišnje noći na RTS-u, a šta ćemo sada svi zajedno da vidimo? Pa idemo na Kalimegdan da vidimo ne košarku, da vidimo već kako izgleda o tome. Vinka Marinović. Novogodišnja atmosfera ne može da zaobiđe nikog od nas, a dođite da vam pokažemo kako RTS pravi svoj novogodišnji program. RTS iznenađuje kada je reč o novogodišnjem programu iz godine u godinu i našim vernim gledaocima, a mnogo ih je, to su milioni. Uvek priredimo svojevrsno iznenađenje, uvek smo drugačiji, uvek smo originalni. Zbog toga se i nalazimo ovde na Kalemegdanu, u srcu našeg Beograda. Evo, napravili smo i ovaj prelepi gazebo, kao što vidite. Dakle, nova godina pod nebom Srbije. Mislim da lepši novogodišnji program nismo mogli da osmislimo. Urke, ajde! De da legnem, de da prenoćim, da na tebe ne mislim. Kome sada da se pomolim, da te Znate da su iza scene uvek pevači. Vidite, ko ste vi? Mi smo iz RTS-a. Došli smo da snimimo kako se snima nova godina. Evo pripre. Ja sam iz režije. A hoćeš pevati nešto? Neću. Ti samo režiraš večeras? Ne, ja sam režija. Dobro, Bojane, hoćeš ti da pevaš nešto ili ćeš ti da budeš za scenografiju? Ja treniram stajanje. Stajanje, da. Čekamo snijeg. Pevaće, nemojte ništa da se brinete. Neću ja sigurno da pevam. I ti ćeš da pevaš, samo ne znaš. Ti ćeš da mi daš onda mikrofon i pevam s tobom, da dogovorano. Tako smo grešili. Due, evo ruk. Vidim ja ovde još ljudi koji se mnogo dobro zabavaju. Ambijent je predivan i stvarno je dočaran od kao da je novogodišnje noć, jel da, malte ne. Lepa atmosfera, jel da? Odlična, odlična. Dame, hoćete da nam otkrijete šta ćete da pevate večeras? Nema, ne znam da li smemo. Malo čola, čola i naravno džek. Da, da, da. Nema, da. Mnogo nam se sviđa, evo baš sad komentarišemo, scene, fantastično i pogled odavde. Ka Novom Beogradu i uopšte atmosfera, zato što smo van. Zapravo, mnogo lepše i prirodnije. Jeste, Kalemegdan je generalno i po tradicija i po izgledu toliko velelepan da apsolutno mislim da nije moglo bolje mesec. A i ovo će biti stvarno jedan specijalan novogodišnji program, jer evo, na otvoreno. A naši voditelji su takođe veseli pred izlazak na scenu. Ovo je naš izlazak u grad večeras i bit će nam divno. Na najbolji način da dočekamo novu godinu, uz najbolju muziku, uz najbolje ljude i gledajte nas, uživajte u novoj godini na RTS-u. Evo ja malo učim tekst, dogovoram se sa kolegama, gledam tamo Novi Beograd i uživam. Trenerski uslovi su sjajni, dakle, kamera na liniju. Hvala.
pod nebom Srbije, naš gazebo u novogodišnjoj noći, osim u Beogradu, sija i u Novom Sadu, Nišu, Kraljevu, Smederevu, Novom Pazaru i Subotici. RTS vam želi srećne novogodišnje praznike. Četiri voditelja Šarenice ove subote. Šta ćeš ti, Lea, biti kad porasteš? Bićeš Lav, jel tako? Sloboda, Nana, Lea i Leo. Ja trenutno dobijam manikir, znaš. Dobiješ gritka? Da, malo imam manikir, voli zanotnice najviše na svijetu. Ali upoznali smo se u šminkernici na četvoro, malo čas. Jesmo. Bojana Vukotica nama. Bojana, dobar dan i dobro nam došla. Da kažemo, diplomirani ekonomista, ali za ovu našu današnju priču važnije je neko ko mnogo voli životinje i ko ih čuva i štiti. Da, to su životinjice koje su spašene iz Surčina. Dakle, one traže novi dom, imaju mesec i po dana, vakcinisane su, očišćene od parazita. Sa nama su danas Bata i Seka, izlegla od 7 štenaca koji su se rodili. Dakle, mi im tražimo dom za porodicu koja voli životinje, koja će da ih tretira kao člana porodice. Dakle, potrebno je da svi ukućani budu saglasni, da udome životinju i da naravno budu odgovorni vlasnici. Dakle, da se drže u humanim uslovima, da ne budu na lancu, u boksu, a oni će biti i manjeg rasta, tako da biće idealni za stan. Da mogu da budu, da. Gde tražite udomljavanje? Gde mogu ljudi koji vole ovakve kuce da dođu? Mogu danas da posete Tržni centar Galeriju. U pitanju je novogodišnji pet festival u organizaciji Premium pet radnje i Tržnog centra. Ispred radnje će moći da vide i kuce i mace svih veličina i boja i između ostalog i ove dve preslatke kuce. Dakle, Leo i Lea. Leo i Leo. Od koliko sati još jedno ponovimo? Od 17 časova. Ti to sama radiš, nisi član nekog udruženja, ne stoji neko iza tebe, sama finansijski radiš ovakve stvari? Sama brinem, ali imam emotivnu, da kažem, podršku od strane, naravno, moje porodice i mojih drugarica. Mi pomažemo jedna drugoj. Dakle, podržavamo se pre svega psihički. Dakle, nije sve u novcu. Znači, ja mogu da zaradim dovoljno za njih i da obezbedim sve. Dakle, da isfinansiram i njihove vakcine i čišćenja. Nije to ni malo jeftino. Nemam ja ništa protiv da ljudi skupaju pomoć za životinje kad im je to potrebno i kad nisu u mogućnosti. Ali evo, ja se za sada trudim zaista da to ispratim sve sama. Ali kažem, opet nekad vam je mnogo bitnija i ta psihička podrška da vas ljudi ne osuđuju, da vas ne nazivaju svakakvim nazivima na ulici kad vide da ih hranite, da ne bace u njihove posude i tako dalje. Jel ti bude teško kad odu? Ukoliko god, pretpostavljam, bude srećna što im pronađeš dom, jel bude onako teško da se odvojiš? Naravno, to je jako jedan težak emotivan moment kad se rastajete od životinjice pored koje ste bili zadnji mesec i po dana, ali na kraju kad ih vidim u zagrljaju njihove porodice, to mi je najlepši, da kažem, deo. Ne, toliko, ne. Malo tiši aplauz. Tiši aplauz, Lea spava. Pa sad ste mi Leo probudili, ljudi, šta vam? Joj, nismo imali mirnije goste skoro. Meni je teško da se odvojim posle ovih 5 minuta. Molim te, Lea. Hoćemo još jednom da pozovemo Bojana sve, evo, gledaoce Šarenice, pa neka se pročuje po gradu u 17 sati. Od 17 časova, vidimo se danas. I kuce i mace. Tako je. Tržni centar. Galerija ispred Premium 5 radnje. Mnogo ti hvala što si ih dovela danas. Bili su divni gosti. Hvala i vama. Ja vam ne dam Leo. Imam jednu Bonik od kuće, ali Leo vam ne. Udomićemo ih mi. Ako naše deca gledaju ovo, Slobodane, morat ćemo da ih vodimo kući. Hvala Bojana još jednom. Hvala Bojana još jednom. Vrijeme za folklor, kulturno-umetničko društvo Sevojno, naši dragi prijatelji koji večeras imaju koncert na sceni Užičkog narodnog pozorišta. Inače su pobednici nedavno održane Republičke smotre. I opet tiha, aplauz, Lea spava. Thank you.
Prijateljim iz Kuda Sevojno, u studiju Šrenice okupio se jedan konzilijum. Konzilijum, da, predsedava dr. Kana Emić. Pa, ili Željka Bojeć. I volimo kvizove na RTS-u, naravno i našu slagalicu i poteru i stigni me ako znaš. Tako je, dr. Kredeci. I ja bih rekla da je sinoć bio jedan ozbiljan konzilijum. U sinoćnoj epizodi, konzilijum zdravstvenih radnika. Sad se zna ko najviše zna u Srbiji. Molim lepo. E, sad će da bude i slatko i zanimljivo u studiju Šarenice. Ali prvo da predstavimo naše drage goste iz sinoćne epizode kviza Stigni me ako znaš. Željka Bojić, Predrag Životić, Aleksandar Lazić i pobednik Zdravko Gulan. Pa će oni više da nam se predstave. Svi doktori. Željka, viši radiološki tehničar, predstavite nam se sada kao u Potteri, kada Jovan Memedović proziva učesnike. Ja sam Željka Bojić, viši radiološki tehničar, zaposlena u Kliničko-bolničkom centru Zvezdara. Hobi vam je da idete po kvizovima i da dođete u Šrenicu? Pa i jedno i drugo, pa malo. Predraže, master javnog zdravlja, je li tako? Gde ste vi zaposleni? Javnog zdravlja. Moji poslovi su vezani kao konsultantski poslovi, tako da na taj način radim u zdravstvenim ustanovama koje se bave zdravstvenim sistemima i politikom. Jel zvone telefoni od sinoć? Pa... Iskreno. I sinoć su, i sada, i tako. Ne prestaju. Da, ne znam, isključio sam se, bit će okej. Nisam, ali dobro. Aleksandre? Ja sam Aleksandar Lazić, ja sam kapetan i trenutno na specijalizaciji iz urologije na Vojno-medicinskoj akademiji. Kapetane! Da. Kapetane! Pobedniče! Kako ste vi, jeste dobro? Hvala pitanju. Bolje nije moglo. Bolje nije moglo, jel da? Recite nam vi šta radite, gde? Ja sam specijalista u transfuziologiji, magistar sam kliničke farmakologije, a radim u Zavodu za transfuziju krvi u Novom Sadu. U Novom Sadu. O, pa lepo, jedna šarena ekipa kao i ove divne uniforme. Željka, kako se to dogodilo? Šta smo to mi sinoć videli? Pa, mislim da je, s obzirom da je meni stvarno bilo prvo učešće u kvizu. Prvi put ikada. Da, da, da. Prvi put sam ikad učestvovala u kvizu, tako da mislim da je bilo onako zanimljivo, uzbudljivo, neizvesno i tako. Mislim da smo bili zanimljivi. Moram da vas pitam, kapetane, pošto nosite dve uniforme, kako vam se dopada ta plava? Pa, iskreno, pre takmičenja, pre kviza, svi su mi pitali koja ćeš boja biti. Ja kažem, ne znam, kažu, samo nemoj žute. Ali žute je pobeđila. Nemoj žute pobeđuje, jel? Pa prešli su vas. Dobro, to je ti lepti mašne, moram priznati. Dobro, dobro to izgleda sve. Jel na ponos, istruci i kolegama, jel vas zovu? Pa, Predraže. Znate, odnosno, pet minuta stavu, što rekao Warholu. Da, da, točno. Pa dobro, vidite da bude 15 minuta, da potrebe malo. Pa, probat ćemo sve da ovo predprazničko i prazničko vreme. Je li vama prvo učešće, Zdravko, ili ste već učestvovali? Nažalost, ne. Nije. Meni je na današnji dan 27 godina kako sam prvi put u ovom studiju učestvovao u nekom kvizu. O, bravo! Pa bravo, u kom ste kvizu učestvovali? Gdje ste bili u kom kvizu? Taj prvi kviz je bio prvih 100 godina filma kod gospodina Đukalića koji je to vodio. Da, bravo. Lepo. Kapetane, vi prvi put, izvinjam se. Ne. Ne? Ja sam bio na Potteri 2017. kod vašeg mlađeg brata. Oteč. Jeste. I bio sam na slagalici. I na slagalici? I na slagalici. Evo sad još Šarenici pa... Da vam kažem, to se zove sveta slagalica. Imate finu radnu listu ovde kod nas. Pa, trudit ću se da proširim. Dobit ćete apartman ovde na sednom spratu, iako zgrada ima samo 20. To. Doktor Životiću, vi kako stojite s kvizovima? Ja sam vas video, negdje mu sjetim. I meni je Predrag. Od vašeg brata. Jer jeste, ali to je bilo spektakularno uspešno, a neki drugi su bili neuspešni. Međutim, kad god sam u kvizu, ja se jako radujem kako je bilo prvi put, kako je bilo pre puno vremena. Tako da je to ključ. Zapravo, kvizovi su dobra stvar. Je lakše kod kuće odgovarati na pitanja nego u studiju kada spreznaje moj mlađi brat Oteča?
uvek je lakše kod kuće, lakše je nego i sada ovako kad smo šareni i šarenice. Šarenice je ovo u pitanju, znate. Ali je prijatno i ovako. I sva iskustva su do sad bila jako, jako prijatne. Evo, ako možemo ovo, da kažemo da pozovemo druge da učestvuju, uvek na kraju ispadne prijatno. E, pa lepo, to je lepo čuti da iskoristimo, pošto ste lekari. Pandemija još traje, Željka, evo, bližimo se nove godine sa nekim optimizmom, bar malo većim, da u nju uđemo. Koja bi bila vaša poruka za sve gledaoce, ne samo Šarenice, nego RTS-a i omiljenih kvizova? Pa, moja poruka bi bila sve ono što svakodnevno čujemo, naravno, na masovnim medijama, da se svi štitimo, da se ponašamo odgovorno, nosimo maske, vakcinišemo se i to je to. Nadamo se da će uskoro ovo da se završi. To je dobra poruka, ja se nadam u ime svih vas. Predlažem da se sad nađemo na podijumu sa skoro 1,80 m čistog šarma. Onog najčistijeg šarma koji postoji na svetu. Sa našom dragom Kristinom Radenković idemo svi zajedno. Kako ovo dobro izgleda kad kažeš doktori, molim vas, krenite tamo. Da. Kad ti zoveš doktore da idu negdje. Tako je. Kristina, ovo je mikrofon za vas. Dobro nam došla, Kris, ćao. Evo jedna kugla za srećnu novu godinu, srećan Božić i sve ostalo. Srušili smo scenografiju. Dobro jutro. Pa imala si sjajnu ekipu, sinoć. Imala sam fenomenalno. Stajte ovdje, molim vas, da vas vidje. Kamera, okrenite se tako, pobedniče. Kristina, jesu dobri bili, jel znaju? Bili su fantastični. Gledali ste svi sinoć, ali pobednik može biti samo jedan. Zdravko kaže, to je samo 5 minuta njegove slave trenutno, ali ja ne mogu da se složim, zato što i u godinama koje slede mi ćemo moći na sve vas da se oslonimo, na sve naše zdravstvene radnike koji su na prvoj liniji fronta. I kada je ova pandemija u pitanju i kada su sve ostale tegobe u pitanju, vi ste uvek tu da nam ih ublažite i da se borite za nas. I ono što najmanje što mi možemo da učinimo jeste da se pridržavamo mera, da pazimo jedni drugi, da pazimo sebe pre svega zbog drugih. I zato vam ja u ime cele ekipe kviza Stignimo ako znaš i televizije, radio televizije Srbije, dodeljam, molim vas, 2 metra čistog šarma, pomozite mi. Nisam tu danas. Svakome po 10 kila čokolade. Ne, doktore, ovo je osta pokloni, prvo dami. Evo, mi smo domaćini, pa ćemo mi. Jel može? Željka, izvolite. Kris, kako se kaže, čokolada ili čokolada? Čokolada. Radio televizija. Za pobednika takođe 10. I Kanada, i Aleksandar. Molim vas, sve da znate. Drago mi je da bar ti razumeš šalu. Normalno. Izvolite. Evo ga, šta je ovdje, Kris, u ovim paketićima? To je 10 kila čokolade koje 90% učesnika u našem kvizu juri. 10 kilograma ima ovdje ovdje. Da, da. Veruj mi, većina juri čokolade. Vrati se. Pa samo da... Da se slikaš možeš. Da, pa napravim selfie da vidim što ima. Mali ti je taj paket. Svi se prijavljaju zbog tih 10 kila čokolade. Manje zbog novca, verovo ili ne. Idem ja sad ću dođem. Samo da odnesem tetki čokolade. Čekat će vas tamo. Šareni u stvari kada vam odveze. E, Kris, ima zapravo poentu cijela ova priča oko čokolade. Šta će se s njom dogoditi? To je najmanje što sad mi možemo da učinimo, osim naravno da pazimo na sebe. Želimo da sa vašim kolegama u znak naše zahvalnosti podelite to i da im kažete da smo veoma zahvalni i da verujemo u vas i možemo mirno da spavamo jer ste vi svi tu. Molim vas, jedan veliki aplauz. Kristina, hvala vam mnogo. Kraj serijala, hoće biti nastavka. Biće cele, ja se nadam, cele sljedeće godine, ali sigurno do kraja sezone. Tu smo i dalje sa fantastičnim epizodama, sjajnim takmičarima i dalje jurimo ovih 10 kila čokolade. I naravno, ja bih pozvala sve naše gledaoce. RTS je kao i svake godine pomerio granice kada je novogodišnji program u pitanju. Videli ste samo jednu lokaciju sada u prilogu naše Vinke Marinović. Ali imamo toliko lokacija ove godine i vas dvoje, znate, učestvovali ste. Pozivamo sve da budu 31. decembra u 21.05 na prvom programu RTS-a, da uživate sa nama, proći ćemo celu Srbiju i bit ćemo pod nebom Srbije, pridržavamo se svih epidemioloških mera. Da znate. Mogu doći tu kod tebe? Možeš. Samo sekund. Da kažem, nemoj neko da mi je dira. Je li lokacije ili lokacije? Sad sam zbunjen, majke mi. Kako god, gledajte na godišnjem programu. Na lokacijama. Na svim lokacijama. Mnogo vam hvala. Vama sve čestitke, naravno, pa da se ponovo prijavite za kvizove RTS-a. Kris, mi se družimo u novogodišnje noći po tradiciji. Naravno. Hvala što si nam bila. Hvala što ste nas zvali. Da pozovemo gosta da nam se pridružimo. E sad, Slavko, dođite. Izvolite, Slavko, mi ćemo da pobegnemo s ovom čokoladom. Nećemo vas dovoditi u iskušenje. Slavko, kakva ekipa, vidite.
Slavko, pozdrave samo od mog supruga, on obožava vaš glas. Hvala. Slavko, pozdrave od mene, ja obožavam vaš glas. Doktori, čokolade, moramo da bežimo sa scene. Mi bežimo, svako svoje. Da, znaš. Kristina, hvala. Slavko Banjac za vas. Slavko, izvolite. Sviće šta me se tiče, hoću da uživam. Pomalo pijem, pomalo mezim, pomalo zapevam. Jedno je sigurno, Bajron je stigao. Al koga briga, komario za to. Pa na te nane, dok zora svane, još jednu turu mi postavi za sto. Jer na te nane, ja trošim dane, zar treba to da mi uzme se za zlo? Lepo moje garavo, sipaj mi slobodno, kako ja hoću, tako i gotovo. Zora, poći se mora, ja ne znam kuda bih. Ovde je život, ovde je merak, ovde su drugovi. Jedno je sigurno, Bajron ti je prošao. Al koga briga, komario za to. Pa na te nane, dok zora svane, još jednu turu mi postavi za sto. Jer na te nane, ja trošim dane, zar treba to da mi uzme se za zlo? Lepo moje karavo, sipaj mi slobodno, tako ja hoću, tako i gotovo. Dane, zar treba to da mi uzme se za zlo? Lepo moje garavo, sipaj mi slobodno, kako ja hoću, tako i gotovo. Stigli smo Slavka Banjca da nas dođe u Šarenicu. Znaš gde možeš sa registracijom Stare Pazove da odeš? U bivšu Republiku i da ne. Malo do Splita. Pa normalno, srpa, srpa. Do Rivijere. U ime ekipe Šarenice još jednom da čestitamo Božić svima koje ga danas slave. Jedna divna ekipa iz Stare Pazove sa nama, pa ćemo u običajima staropazovačkih Slovaka. A ispred turističke organizacije Milivoj Kovačević je ovde. Dobar dan, dobro nam došli.
Pričat ćemo o šarenolikoj sredini i tom suživotu i etničkoj šarenolikosti, ali hajmo za početak oko onoga što je važno za opštinu, što smo najavljivali već nekoliko puta u Šarenici, Milivoje, a to su radovi na jednoj kući i jedna buduća muzejska zbirka. Pa kako će izgledati, evo da kažemo još jednom našim gledalcima? Tako je. Na predlog turističke organizacije opština Stara Pazova je konkurisala vezano za konkurs za zaštitu kulturnog nasleđa kod Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama. Projekat se zove Pazova kuća za nas, konzervacija, restauracija i revitalizacija kuće narodnog heroja Janka Čmerika i sedište muzejske zbirke. Radovi su uspešno privedeni kraju, zamijenjeni su konstruktivni elementi krova, urađeni su limarski radovi, krovni pokrivač je čitav zamenjen, tako da smo uspeli da završimo na vreme sve to. I eto, u samim objektima se nalazi preko 3.500 predmeta koji su skupljeni na osnovu... Evo, upravo gledamo to. Tako je, na osnovu dobrovoljnih davanja naših sugrađana i uz podršku Zavičajnog muzeja u Rumi. Tako da celokupna postavka je podeljena na istorijski deo koji je vezan za život i borbu narodnog heroja Janka Čmelika. Takođe postoji postavka vezana etnološka za postavka vezana za Srbe starosedeoce i naravno staropazovačke Slovake. U planu nam je u budućnosti da uradimo uređenje samog dvorišta, ulazne kapije, jedan objekat koji će služiti za prihvat turista i naravno kako idemo ka statusu grada, cilj je u suštini da dobijemo zvanično da se registrujemo i da dobijemo gradski muzej. Tako da spomenik kulture će dobiti tu novu kulturnu vrednost. Proširit ćemo samim tim i sadržaj. Nove atrakcije će se dobiti na taj način kroz prezentaciju materijalne i nematerijalne baštine naše kraja. I eto, mogu da se pohvalim da je 2021. godina bila jako uspešna. Naš post na stranici IKOM-a Srbija za 2021. godinu je proglašen za najpopularniji. Bilo mi je drago kad sam to čuo. U pitanju je projekat... Hvala puno. U pitanju je projekat 250 godina od dolaska Slovaka u Staru Pazovu, tako da ja se zahvaljujem Udruženju pazovačkih žena koje su za nas tu uvek što se tiče same postavke. Evo i mi ćemo posle da im se zahvalimo. Da nije bilo njih, ne bi uspeli to sve. A posebno se zahvaljujem Ani Očova i Ani Zdihan, Katarini Bozovski i Slavici Kovačević koje su tu zajedno sa nama. Velika podrška i... Ništa ne bi bilo tako bez njih. Je li to u stvari onda dva veka suživota? Kako to danas izgleda? Kakvi su običaji i na Badnji dan i na Božić? Samo kratko da to bude uvod u naše kasnije. Tako je, dva i po veka suživota. Prosto živimo u toj multikulturnoj sredini. Odrastao sam u toj sredini i meni je to prosto... Ne mogu da razdvojim jedan i drugi Božić, jedan i drugi Uskrs. Sve je to nekako jedno. Idemo jedni kod drugih, posećujemo se i prosto eto, želim ovu priliku da iskoristim, da im čestitam, da svim mojim sugrađanima čestitam Božić i ajde novogodišnje praznike da provedu u zdravlju, sreći, miru i veselju. E pa lepo. Mnogo hvala. Milivoje. Hvala vama na pozivu. Vidiš li ko nam je stigao? Gdje ćemo danas i sutra, odmah posle emisije, reći ti meni od 12 do 17. Ti i ja idemo sigurno u Beo Shopping Center. A mislim i dobar deo naše publike. Da vidimo između ostalog šta. Victory Dance Studio, pa malo Deda Mraza, Mađioničara, plesne i muzičke školice i naravno Maskembal. Victory Dance. Knock, knock. Guess who's coming to dinner? Fred Mister is a major lizard in a beamer. Bravo, devojke! Ne zaboravite ovaj vikend koji smo najavili, taj hip-hop festival. U nastavku Čardak nije ni na nebu, ni na zemlji, nego je kraljev i u Šarenici je. I to je ova divna trpeza između ostalog. Najbolji u srpskom turizmu, dobitnici turističkog cveta. Imaćemo jednu izložbu narodnih nošnji u susret jednoj lepoj smotri koja se održava danas. Peva nam Zorana i Đuški. I Saša Laketić je sa nama. Znači, bit će svega poslije reklama. Gledajte dalje Šarenicu Radio Televizije Srbije. Muzika, ali... Ali... Pre nje... Nagrada. Jedna zvezda. Tako je. Nagrada za... Balkanska nagrada za doprinos u očuvanju, pazite sada, nematerijalne kulturne baštine Vojvodine. Otišla je Zorani i Đuški, a ona došla k nama iz Sombora. Iz Sombora. Zoka i Đuški, naš narodni ansambl pod upravom Siniše Vićentijević. Ta lepa je nagrada.
Crne kose raspletene bujne, mrsile su ruke dvoje, samo jedan dan. Ljubio si usne moje rujne, ljubav prođe kao kratak san. Ljubio si usne moje rujne, ljubav prođe kao kratak san. Zmiš uvijek crne kose sijam, osjećaje probudi u tebi, možeš reći da je svemu kraj i nikada ti vjerovala ne bi. Znam još uvijek crne kose sijaj, osjećaje probudi u tebi, možeš reći da je svemu kraj. Čekam tebe da ostvarim jedan davni san. Darivat ću sve što se daruje, sve za ljubav, sve za jedan dan. Darivat ću sve što se daruje, sve za ljubav, sve za jedan. Hvala, Zorana. Ja ću zamoliti našeg drugara Skuda samo da zauzmu svoje pozicije. Imamo jednu nesvakidašnju situaciju u Šarenici. Slobodno prođite, neće vam niko ništa struja ne udara, sve smo izolovali, ne brinite se, sve okej. Okay. Imamo nevjerovatnu situaciju u Šarenici. Obratite pažnju. Ja sam ovde sa 2, 4, 6 divnih dama. I obratite pažnju, kako se vi zovete? Ana. Ana, vaše ime je? Ana. Vaše ime je? Ana. Vaše ime je? Ana. I vaše ime je? Ana. Tvoje ime znam. Pa ovo je zaverovali ili ne? Jesi ti Ana? Ja sam Ana. Dragi moji, ja ovdje uopšteno promenim ime u Ana, pošto druge rešenja nema. E, ali vidi, imamo jednu Anu sa 2 N. Aha. Ana Zdihan je Anna, u stvari. A, izvinite, moram da sam onda... Pa tako, to samo... 6 Ana na jednom mestu Šarenici. Tako je, da. Jeste li već čuli da? Čuli ste da je danas Božić i još jednom ga čestitamo svima koji ga slave. Udruženje pazovačkih žena pri Slovačkom kulturno-umetničkom društvu Hero Janko Čmelik. Ane, dobar dan i dobro nam došle. Dobar dan, bolje vas našle. Ana,
Ana Horvat i Ana Zdihan u ime svih Ana, ali i ostalih članica. Danas će sa nama da prođe. Čekajte, samo da mi objasnite na početku, molim vas, kada ste u druženju i neko uđe i kaže Ana, koja se javi? Uzmite mikrofon samo da čujem. Sve skačemo. Je li ima nadimaka nekih, Ana? Ne, ima. Pa ima, Zdihanka. Zdihanka, a nadimci su po prezimenima. Po prezimenu onda. Da. E, ajde prvo Ana Horvat, može. Ana H, tako ćemo. Ana H, pa jedno više od veka tradicije, je li tako? Mi smo čuli da su kiflice najukusnije zato što divno pevate. Nadam se da ćemo na kratko moći ovoj kasnije i da čuvamo, ali hajmo nešto o samom udruženju. Šta sve čuvate od Zaborava? Pa, mi se u našem udruženju družimo i gledamo da zaboravimo, da izvučemo od Zaborava, što kažu. Kao prvo, svoj jezik, pesmu, svoju nošnju, ovu divnu, ovako kako imamo. I tako, svu našu tradiciju, što kažu, koja je satkana i sažeta kod Slovaka. A velika je i šarena je i lepa je i mora da se čuva. Jeste, mora i trudimo se da to prenesemo na naše mlade, naša pokolenja. Je li ih ima, Ana? Ima, pa ima, ali najviše u folkloru i u pevačkim grupama i tako. Ali trudimo se i njima da prenesemo ovo naše znanje i da bi i oni znali kako treba da čuvaju svoju tradiciju. Nemam nikakvo pitanje, imam samo komentar da je najljepše žensko ime na svetu, naravno Ana. Jeste. Naravno da to dođe od Slobodana. Ana. Ana Zdihan, ili kako kaže vaša koleginica i drugarica Ana Zdihanka? Kakvi su običaji staropazovačkih Slovaka i na jučerašnji badnji dan i na Božić? Šta mora da bude na trpezi, Ana? Pa kod nas za badnje veče nekad se spremalo razvlačeno testo, pite, to je bilo za doručak. Onda se žene su to radile kao domaćice, mama i baba su to spremale, a tata je uvek uneo bor u kuću i mi deca oko njega smo kačili one bombone sjajne, cukrike što mi kažemo. Cukrike? Da. Jer nisu bile ove sijalice ko sad ove lampe i to. Lepše bombone, slađe sijalice, verite, ja probao. I oraje smo kačili, jabuke, onda je tako bilo. Slama se unela na badnje veče obavezno. Tata je uneo korpusa, tim žito, kuruze, sve što se stoka ranila. To se unosilo, onda ispod stola se stavljalo. Za večeru kuvali su sarmu. Išli smo u crkvu, kad smo došli iz crkve, onda smo večerali, upalile se sveće, ove obične. Porodica na okupu, sve u svemu. Porodica na okupu. Onda smo večerali i nije se ništa sklanjalo sa stola, nego se prekrilo belim čaršavom i to je tako stajalo do ujutru. Posle po noći bili su ovi što su dolazili Božić da čestitaju, pevali, onda se tu iznela kobasica kuvana, meso se ispeklo, malo su posedeli. Ujutru su dolazili deca da čestitaju Božić, ovi što mi kažemo polazovnici. Polazovnici, da, polaženici. E pa dobro, neka vam bude sretan i radostan. I samo da kažem, nisu bile ni kese ni ništa, nego u maramice. U maramicu. Tako se pakovalo, jel? Mama je stavila oraje, stavila medenjak jedan, jabuku. Kolačić, šta nađe. Da, i to se vezalo i to se dalo toj deci. I po 20 dinara. Onda su bile one crvene 10 dinara. Ja tražim po džepovima da nemam neku maravicu zove da ne čufte vaše, ali za čufte ja. Dame, mnogo vam hvala. Još jedno vam čestite, ekipa Šarenice Božić. Ima tu svašta da se priča. Tako je, važno je da se tradicija čuva. To je najbitnije. Ja može. Pozdravite sve tamo u druženju. Hvala vam, Mane, bile ste divni. Jel volite Slavka Banjica da slušate? Da ne. Evo, samo za udruženje pazovačkih žena. I za neku Anu. I za sve Ane. Za sve. Godinama želja ljubavi, godinama ja za njom lud, drugi je ljubav.
došao sam raj i plakao, smejao se i plakao. Umorni očima, sanjao je noćima. Umorni očima, sanjao je noćima. Dobrodošli ovako zvanično. Ovako ćemo. Ste dobro? Jako dobro. Jako dobro. Kasno je samo u pesmi. U stvari je pravo vreme da nešto lepo poželite gledaocima Šarenice na izmaku ove godine. Slavko, je li možeš? Kako da ne? Kako da ne? Pre svega hvala vam na pozivu. Veliki pozdrav svim vašim gledaocima. Ja se nadam da su to milionske cifre. Da poželimo ljudima katoličke veroispovesti. Tako je, čestitamo Božić. Našem narodu, kao ja sada, narode, srećan svi novi praznici koji dolaze, srećna nova godina i božićni praznici, želim vam svima dobro zdravlje i da živite u blagostanju. Eto, to je od mene. To je taman. Da. I volao bih da najavim samo da... E, to, će da se ori na Zlatibor. Ori će se Zlatibor i Tara i Zlatar. U hotel Palisadu sam za novu godinu, za doček. Baš se iskreno radujem jer znam da će to biti sigurno jedan od najlepših dočeka na našim prostorima. Zašto? Palisad sam kao Palisad i ceo tim njihov... su ljudi koji će sigurno učiniti sve da se svi osjećaju dobro. Tako je, da svima bude lepo. I za mene još bitnija stvar je moj orkestar Luna iz Užica, koje pozdravljam sada, koji će biti i za mene. Spremamo izuzetan muzički program, tako da verujem da će to biti jedna divna, divna, luda noć na Zlatiboru. Mnogo vam hvala, Slavko. Slušamo vas još, a došlo je vreme da čestitamo najboljima. Izvoli, Šareni. Čardak nije ni na nebu, ni na zemlji. Čardak je kraljev i Čardak je na Koponiku, ili Koponiku, kako god da se kaže. Vesna Kostadinović sa mnom, dobro dan, Vesna. Dobro dan. Dobrodošla, čestitam. Hvala. I Čardak je dobio cvet. Čardak je dobio cvet, da. Čestitam na cvetu. Hvala. O čemu se radi? Pa, evo, već 11 godina mi u Čardacima pratimo ovu divnu manifestaciju. 11 godina ima i kako smo otvorili vrata za naše prve goste. Međutim, na početku nismo ni bili ni dovoljno hrabri, a ni dovoljno poslovno zreli da konkurišemo. Međutim, poslednjih par godina konkurišemo za ovu lepu nagradu i zadnje dve godine smo bili jedni od
kandidata, znači među tri hotela. Međutim, evo sve se desi ove godine i mnogo smo ponosni zbog toga. Ponosni smo jer se dešava u nekom vrlo neobičnom vremenu za poslovanje, naročito kad je hotelijerstvo u pitanju i teškom za turizam uopšte. Tako da je dodatno dobio na težini. Koliko je teže? Zadnje dve godine je bilo mnogo naporno raditi. Nije se radilo isto, radilo se mnogo više nego prethodnih godina. Trebalo je ubediti goste da smo mi jedna sigurna zona za njih. Trebalo je zadržati stare goste. Trebalo je kreirati pakete koji su prosto skladni za tu novonastalu situaciju. U isto vrijeme smo gradili i sadržaje i gradili smo nove smeštane jedinice. Pokrenuli smo jedan divan festival, tako da eto, hvala Turističkoj organizaciji Srbije što je sve to vidjela, da smo bili vredni. Da, tu ste terenje napolje, bazeni napolje. Da, i, da, da, da. Imamo i bazeni unutra, i bazeni napolju, i teren, i dosta toga. Mali grad. Pakete si pomenula, pa da, baš bukvalno je kao grad u stvari. Da, to pa da, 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 s obzirom na sadržaj, bukvalno je kao mali planinski grad. Pomenula si pakete, ima paketa za novu godinu, za praznike? Da, za... da, da, evo, za koji dan je nova godina. Mi tradicionalno imamo doček u našoj pivnici, da je jedna žurka sa DJ-em. Imamo novu godinu, doček nove godine slavimo u Alakar restoranu sa Damburicom. I ono što bih posebno odvojila, to je kongresni centar, gde će biti Marko Luis sa svojim St. Louis bandom. Bravo. Gledajući na Instagramu, na vašem profilu, video sam da vam ne smeta sneg za dobar rock'n'roll u sred čaždaka napolju. Da, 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 to je bio odlična žurka za ski opening. Bila je jedna divna grupa iz Kragujevca, Veselo 80. Bio je odličan rock'n'roll, 2,5 sata odlične svirke, ni pahulje, ni mraz, ništa nije smetalo. Kuvali smo vruću rakiju, kuvano vino i bilo je vrlo interesantno. Tako da već smo u pregovorima da to ponovimo. I dobre slike izgledala, moram da, hvala. Šta još novo ima? Da, ono što bih pomenula, znači već smo ušli u zimsku sezonu. Ima puno nekih divnih i vrlo pristupačnih paketa. Ono što bih sada istakla, to su dečje nedelje, gde dvoje dece u pratnji dvoje roditelja kod nas borave gratis. Imaju također popuste na ski pas, na školu skijanja, kao i na skijašku opremu. Imamo nedelje sa besplatnim ski pasom, ko uplati 7 dana kod nas dobije besplatni ski pas. I imamo nedelje gde 5 noći platiš, a 2 dobiješ gratis. Ali naravno, o svemu tome, znači gledalci bolje da se informišu na našem sajtu kraljevečardas.com. Tu imaju sve potrebne informacije. Hvala. Čestitam još jednom nagradi. Hoću malo pored ove gospođe lepe da prisednem. Gospođo, čestitam i ja. Hvala. Jel mogu da pipnem cvet? Naravno, izvoli. Jao, pa mnogo je lep cvet. Vidi kako nam lepo stoji. Htio sam da kažem... Jel znaš ko su Srđan Mladenović i Mladen Stojanović? Znam, Srđan Mladenović je naš šef ugostiteljstva. U Kraljevim Čardac imamo 6 ugostiteljskih celina. A gospodin Stojanović? A gospodin Stojanović je naš jedan mladi, ali odličan kuvar. Idem ja malo do njih. Ovo ti nagrada, zlatni mikrofon. Hvala ti. Hvala ti, dragi kolega. Vesna, pozdrav za celu ekipu Čardaka. Srđane i Mladene, dođite malo da me prošetate i mene i sve naše gledaoce kroz ovu velelepnu trpezu. Šef ugostiteljstva i kuvar, izvolite. I čestitam, naravno, celoj ekipi Čardaka, zaista vredna nagrada, pa najbolju u turizmu. A to nije lako i verujem da, Srđane, je najteže od svega u stvari da se odgovori na sve te zahteve, bilo da su oni vezani za naše turiste ili one koji stižu iz nekih drugih krajeva. Jeste, zato što imamo i domaćih inostranih gosti u kojima je teško izaći u susret svim njihovim željama našim. Tako da smo za sada uspevali ovih dugih godina i nadamo se da ćemo i dalje. Tako da, kao što vidite, mogu da predstavim naš restoran. Ja bih tu dao poseban značaj. Naš je mala karta restoranu u kome odiše jedna lepa atmosfera, prijatna hrana, mesto dobrog ukusa, kako mi to zovemo. Tako da, eto, to je ono što mi pokušavamo da ispunimo svim našim gostima. U danima ove zimske idile koja u stvari tek kreće, u Čardacima, šta je ono što je onako uvek prvi pik i čemu se svi uvek raduju? Pa prvi pik je taj sneg i ta hladnoća, ali u principu i ta hrana koja je izazovna za sve nas. Neko dobro vino? Dobro vino uvek, naravno, dobro rakija, vruća rakija, kuvano vino, uvek dobro leže uz takvu neku atmosferu, tako da
možemo reći da, evo, kao što vidite i ovdje, mi smo nešto pripremili. Tako je, ovo je jedan onako sklop, možemo da kažemo, nekih starih recepata koje čuvate i onoga što jesu zahtevi nekog modernog vremena. Je li Mladen kriv za sve ovo danas ovdje? Mladen je danas kriv za sve ovo. E, pa onda krivac mora i da priča. Mladene, odakle ćemo, Mladene? Od početka. Hoćemo od nekog doručka ili odmah da sednemo da ručamo? Šta ste isplanirali? Za danas smo pripremili samo ručak. Samo ručak? Hajmo šta. Doručak ćete morati kod nas gore da... Za doručak moramo se popnemo na kopalnik. Dobro, šta jedemo danas? Danas smo malo izmiješali ponudu inostranih i domaćih proizvoda. Za početak bi recimo počeli sa gulašom od Vrganja, koji je već... specijalitet kuće. I poznate Kopaoničke staze Vrganja odavno. Ne samo to, nego je i nagrađivano jelo na brojnim nekim takmičenjima. Ste vi ovaj bili kuvar? Prethodne generacije kuvara. Prethodne generacije. S kolena na koleno, znači ide recept. Dobro. Samo te tradicije poštujemo i dalje. Uz gulaš? Uz gulaš. Nakon toga imamo dimljene butkice. Slobodane, dimljene butkice. Nemoj da spavaš u toj fotelji. Dobro, dalje? Dalje imamo malu paletu nekih stranih sireva koje su iz raznih delova Evrope. Imamo i nezaboravnu pršutu sa Kopaonika. A za one, za kraj, onda ćemo imati neki desert. Dobro, šta ćemo od slatkiša? Od slatkiša naše čuvene... Borovnice, jel? Naša čuvena pizza sa borovnicama. Dobro. I torta? I Ferrero. Malo moderne kuhinje, malo domaće kuhinje. Dobro, čuvamo staro i razvijemo novo. Mnogo vam hvala, još jednom sve čestitke. I Čardacima i celom timu. I evo Zorana i Đuški za sve vas. Zorana, hvala našem narodnom ansamblu pod upravom Siniše Vićintijevića. E sad pogledajte u kakvom sam ja društvu.
nošnje iz Šumadije, sa Pešteri, pa Pčinja, pa Suva planina i divno će biti danas u Obrenovcu. Srboljub Ninković je tu, predsjednik Saveza, odnosno sekretar Saveza amatera. Srbo, dobar dan, dobro mi došli. Idemo posle svi zajedno u Obrenovac. Biće i koncert, biće i revija i izložba. Gde nas sve vodi? Tako je. Savez amatera Srbije slavi 50 godina postojanja i 40 godina održavanja republičke smotre gde se biraju najbolji ansambli Srbije. Na koncertu učestvuju najbolji ansambli Srbije, koji su nosioci plakete Saveza amatera Srbije, i najlepši kostimi će se pokazati. Ovo su neki od najlepših kostima. Hoćemo li redom? Hoćemo. Od ovog koji je, kako ste mi rekli, najstariji? Ana, izvoli. Ana, ustani da vidimo. To je Pešterska visoravan u pitanju. To je Pešterska visoravan kostim iz 19. veka. Možeš slobodno da se okreneš malo, Ana. Iz 19. veka, Srbo? Kraj 19. veka više ne može da se nađe nigde. Ovo nema cenu, što biste vi rekli. Nema cenu, ne može uopšte nigde da se, kažem, po treći put da se nađe. Jedina je zamerka stručnjaka da su ove gaće malo kraće, ali da treba zašto? Da budu malo. Zato što su devojke tad bile male. Da niske. A sad su niske, a sad su izrasle. Dobro, hoćemo do Pčinje. Pčinja, pogledajte. I do ovih divnih pojaseva i boja. Divan, posljed divi boja. Potpuno originalan, sve. Sve gde treba. I onda do Suve planine. Suva planina, do sad neviđeno. Kostim je iz Donjeg Dušnika, sela pokraj Gađinog Hana, koji je ranije bio sredsko mesto. Je liči na bujanovačku nošnju malo, ova suknja naročito? To su sve fute koje su slične, međutim ove boje, ustani Ivane još jednom, ove boje koje postoje tirkizna i zelena su karakteristične za Donji Dušnik. E, dobro. I na kraju... I čarape sa takozvanim vezom, pirinač vezom. Pirinač vez. Pirinač. I na početku i na kraju naša Šumadija, jel može tako? Naša Šumadija, centralna Srbija. Centralna Srbija. Vidimo se danas u Obrenovcu. Vidimo se danas u Obrenovcu. Od 19 časova počinje koncert najboljeg ansambala, a posle toga će biti pokazivanje kostima. Kostima, jedna izložba i jedna revija. Uživanje. Negujemo amaterizam, to je suština. Hvala vam mnogo što ste danas bili u Šarenici. Odguslaj sad, vreme je. Nemam spasa, jel da? Dobrodošao, Saša Laketić, Bog ti dao sreće i zdravlja. I vama, Bog, svako dobro dao. Šta se dešava, ili večeras? Večeras je moj koncert 25. decembra u 20 časova. Posle duže pauze sam organizovao neki koncert koji sa zbog zdravstvenih problema nisam pravio. Dobro, gdje će biti? U Vukov teatar kod Vukova spomenika. U 20 sati? U 20 časova. Hoće biti još neko iznenađenje? Ima iznenađenje, ima 5-6 dobrih prvaka, sve prvaci, gusarski jasovi. Tako da želim da pozdravim sve ljubitelje epske poezije i gusala da dođu da posete veče, i želim da čestitam sve ove prestojeće praznike naše od Nove godine, pa ove naše pravoslavne prave, od Božića do Svetoga Save. Momci koji se bave glumačkim instrumentima iz ansambla te prate očima budno, a slušamo starog guslara. Hvala. Izvoli se. Ah!
strune bile, pjesme su se žalosnice vile, uzdisalo i suze se lile, spominjo je Miloša i Marka i još mnogo srpskih junaka. Saše ruke, onda svoje doziva unuke. Djeco moja, eno vam gusala, nemojte i djeco stavljati u podrume gdje se memla krije. Da ih memla i prašina bije, učite se uz gusle pjevati. Hej, našu slavnu prošlost pominjati. Od gusala do pozorišta. Tako je to u Šarevici. Bojana Stefanović nam je stigla, dobro nam došla. Jo, nešto se baš dugo nismo družili, jel da? Pa, pazi, ja sećam se da sam bila, ali ne sećam se kad, tako da mislim da... Ima tome, ima tome. Pa malo ćemo do ateljeja, pa do Narodnog pozorišta, pa do nekih serija na RTS-u. A smo najavili na početku da ćemo na jednom brodu da doplovimo do Beograda. Kultna predstava ateljeja. Pa kultna, stvarno kultna. Ja učestvujem u predstavi Brod plovi za Beograd od 2002. treće. Ne mogu tačno da se setim, a mislim da je ona krenula 90. neke. Tako da je to stvarno onako jedan poseban doživljaj pred Novu godinu za publiku, a boga mi i za nas izvođače. Ti skoro 20 godina ima predstava. Ja mislim da ima i više od 20. Pa ti si počela sa 3 godine u te predstavi. Da, sa 7. Dobro, glumci pevaju. Znači, 26. 26, da. Tu sam negdje. Pevamo i mi igramo. I Novak Đoković je pevao. Tako je, tako je. Bilo je ova... Pred pandemiju smo imali jedno vrlo, vrlo zanimljivo veče. Znači, bilo je predstave bila za Novakovu fondaciju i onda nam je jedna ptičica dojavila da on dosta voli pesmu grupe Tap 011, Bez tebe, zbog tebe. Da ne kažem kako se zove originalu, da ne pominjem, pošto svi znamo. I onda smo ih malo, izvukli smo Noleta i Jelenu na scenu. Sestra moja Iva Stefanović i ja smo veselo vodile ekip. I onda baš je bilo zabavno i baš smo uživali. To se ne zaboravi. To je inače stvarno jedna od najveselijih predstava u kojima ja učestvujem, ako možemo da nazovemo predstavom, a jeste predstava. Tako da jedva čekam, radujem se. 26. 27. i 28. s tim što 28. ću ja doći pred sam kraj, pošto pre toga imam u Narodnom damu s kamelijama. Au! Tebi je ovaj vikend. Da ne pomešaš tek? Pa neću. Ovo je ovako jedna teška drama gde glavna junakinja umire u tuberkuloze. Onda kad nju ispratimo na počinak... Ideš da pevaš? Idem da pevam. Tapnula dana. Dobro, da ovo je život glumca. Da, srećam se pozorišta blizu, tako da mogu da pretočim. Jel imaš vremena da skuvaš nešto u toj pauzi? Ne. Ne baš, dobro. Ali možda tokom dana ću nešto, pa da mogu da ponesem neki lunch paket. Ne pitam to slučajno. Tvoje recepti kruže ovim mrežama. Imaš neke nove ideje sad za ove praznike? Pa planiramo, obično za Novu godinu tradicionalno pravim božićne keksiće. To smo prošle godine, moja mala porodična radionica, to je
porodica i ja smo izbacili na YouTube kanalu Fat Mama blog Bojana Stefanović. A ove godine planiram da probam medenjake, pošto pravimo te keksiće, ali to su baš keksići. Imaju ono oblike različite. Da. A pa već 4-5 godina je to isto i onda je malo su deca počela da kuka, ali možemo sad nešto drugo. A u stvari vole i ovo. I to i nešto drugo. I svi volimo, tako da mislim da će vratno biti kombinacija keksići i medenjaci, tako da to bi trebalo sad pred novu godinu da izbacim. E pa lepo. Da nismo zaboravili neku predstavu još. Nismo. Nismo, sve smo najavili. E, znam šta smo zaboravili. Jeste, nešto lepo smo. Nastavak Tajne vinove loze, gledat ćemo ti na RTS. Tako je, da, to je... To je, pa baš se radujem, zato što divna je ekipa, divna je serija. Ja sam pratila prvu sezonu i obradovao me poziv da učestvujem u drugoj sezoni. I baš sam uživala zato što sam najviše scena imala sa koleginicom Bobom Mićalović. Mi se znamo još od akademije i nešto smo malo na samom početku karijere snimali Mješoviti brak zajedno. I onda se nismo srele ni na sceni, ni ispred kamera, a sad u stvari uglavnom smo sve vreme nas dve zajedno, tako da što se tiče mog lika, tako da baš smo se dobro zabavili i uživali. Gledamo te, naravno, a možemo sad da te slušamo malo. Može malo. Milica Radović čeka za klavirom. Bojana Stefanović za vas. Da najavimo Deda Mraz. Eto, Let It Snow. Mada ne mora da pada, ali okej. Ne mora. Mada lepo je, zašto da ne? The fire is so delightful, and since there's no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I've brought some corn for popping. The lights are turned way down low, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Predivno. Hvala, Bojana. Hvala, Milice. Deda Mraz ispunjava želje i pre vremena. Pa nam stiže Jadranka Jovanović, operska diva, biće sa nam u studiju. I duh Pariza donosi nam modni dizajner Igor Todorović, ali pre njih reklame.
Bravo, dragi naši folkloraši. Večeras srećno na koncertu u Užičkom narodnom pozorištu. U staro neko vreme, bi se šešelj ili šemšir nosio na glavi i onda bi skinuo, tako rekao, ljubim ruke lepotice. Da, da, ili kao onoj pesmi Šešir moj. Da, može. Uvek je šešir u modi, a u narednoj priči da vidimo kako se prave i oni tradicionalni i moderni šeširi. Naša Milica Bačić. Da li ste se ikada zapitali koliko je vremena potrebno da se napravi šešir ili kapa? Ima ih u raznim oblicima, bojama i nalaze se u svakom garderoberu. Nije važno da li su letnji ili zimski. Štite nas od raznih vremenskih uslova, ali mogu poslužiti kao modni detalj. Vera Milošević, koja je nastavila da neguje tradiciju svog dede i tate dugu 70 godina, kaže da je za izradu jednog šešira potrebno mnogo ljubavi i pažnje. Sam šešir kao šešir se nije nešto posebno menjao, odnosno taj model kalota, ovaj deo ovde gore, kruna, odnosno kalota, i ona se radi u kalupu. Ti kalupi su isti kakvi su i nekad bili, mi koristimo te stare drvene kalupe, od pre, znači, 50-70 godina. To je isto. Ono što se menja, to su detalji. Znači, vi možete da produžite, da skratite obod, da dodate ukrasne trake razne. Tako da je uglavnom to nešto što ide u korak sa vremenom kada su u pitanju šeširi. To su detalji, znači. Pre 5 godina, pošto nije mogla da pronađe odgovarajući šešir, Marija Minić počela je da se bavi dizajnom, a njeni šeširi ubrzo su postali prepoznatljivi i traženi. Uglavnom se traže ti klasični modeli, ljudi se najviše opredeljuju za te neke, da kažem, smirenije boje, ali ima ljudi koji su veliki ljubitelji šešira, koji imaju zaista veliki dijapazon i modela i boje, i onda se oni već odlučuju za neke smelije boje samih šešira ili ovih ukrasnih traka. Ne postoje više toliko određeni dress code kada i kako treba da se nosi šešir, sem što naravno važi da biste trebali i u nekom restoranu, u pozorištu, u bioskopu da ga skinete sa glave. Danas se nose kako uz patike i trenerke, tako kombinuju uz neke elegantne. Da, doneo je duh Pariza, pa ćemo da vidimo ovaj kakvi su i modni diktati i trendovi. Bonjour. Bonjour. Monsieur Todorović. Bonjour. Come se va? Ça va bien. Igor Todorović danas sa nama. Pa ovaj, ti prvo kod nas, pa tek onda kući, jel? Tako je ispalo, da. Prvo ovaj, ovde, ali uvek sa zadovoljstvom, tako da ovaj, u izboru je bilo lako. Prvo kod vas, pa onda kući. S kakvim si se pričama vratio? Kakav je Pariz ovih dana pred Novu godinu? Pa Pariz na prvu loptu blješti na način da ne vidimo baš da je ta korona uticala na sjaj grada svetlosti. Ono što je vidljivo je vidljivo, naravno, da je ovaj, situacija kakva jeste, ali je Pariz onako ostao dosledan u svom modnom diktatu i dalje diktira sve bez greške. Dekori su takvi da ovaj, mi koji se bavimo modom u Srbiji shvatamo da su oni tamo milioneri, a mi smo tako posmatrači. A mi smo fini. Mi smo fini, tako je. Ali ovaj, svakako ovaj, je jako lepo, jako je hladno, za razliku ovaj, od ovdašnjih situacija vremenskih, baš je onako velika, velika razlika. I baš sad kažem, kako sam izašao sunce, kao jao divno. Kao, da, kod nas da se, ono kao pred proleće. Jeste, jeste. Ono što je ovaj, osnovni utisak da ovaj, se moda malo i menja, prilagođava nekim novim, da kažemo, ovaj, situacijama u kojima živi. Ono što smo i mi ovde govorili, ovaj, uvek nedostaje povoda i prilike modi i oni to onako ovaj, vidljivo i analiziraju i rade. Divno je u kontekstu onog umetničkom koji je uvek prisutan od Pinove fondacije koja je stvarno izuzetna stvar i jako dobra umetnička inicijativa vezana opet za modu gde je jedna velika kuća kakvu vodi Pino u stvari se brine o umetnosti s druge strane i na taj način možda dokazuje da je i moda umetnost, mada je moda kod nas često neka vrsta zabave. Više gledamo kao neki zabavni kontekst. Tako da ovaj, utisci su divni, ja se sad još uvek vraćam na ovaj, ono što su redovne moje aktivnosti kad sam stigao, ali ovaj, bilo je i tekako korisno. Lepo. Da li je Pariz modni centar, da li Evropa ili sveta? Ljutiće se Rim i Milano i ne znam ko još. Ljutiće se. A da li jeste? Ljutiće se. Ja to volim da kažem da je Pariz starozavetni modni centar, a novozavetni su ovi drugi. London, oni su neka evanđelja, ako govorimo u klerikalnom tonu.
Pariz definitivno ima tu svoje apsolutno mesto koje je neprikosnoveno, prosto zbog istorije, zbog svega što neguje, zbog toga što je moda nekako našla tu svoju kolevku kroz sve one brendove koje i volimo i znamo i koristimo u različitim segmentima, ali definitivno da je u novom nekom komunikaciji modno je jako važno to što mi danas živimo online, što je Instagram prosto prekinuo tu vrstu granica koje su nekad postojale. Nekada ste morali da odete na premijer vizion. Sad ću to kažem, morate da odete na modnu reviju ili sad je dovoljno da samo pratite neke profile? Dovoljno je da se prate profili. Ono što je, pa to je po meni loše, zato što dolazi do nekih interpretacija koje nisu tačne. Koje nisu realne, da. A kada se vidi nešto uživo i kada se to nekako i opipa, je ona stara priča o čemu smo pričali kroz ovaj koncept održive mode, što mi je bilo i važno da vidim koliko oni to prate. Upravo se vraćaju u onaj kontekst nekih naših članova familije koji su nešto stariji, koji su kupovali kaput tako što su ga dirali pa govorili aha, to je dobar materijal. Ili čak ako odemo nešto i dalje u prošlost, menjali kragnu na košulje. Mi smo danas skloni da stvari nekako potrošimo brzo, da ih izgustiramo na način koji možda nije ni dovoljno etičan, pre svega prema životnoj sredini. Pariz u životnoj sredini takođe, na primjer u tome gde u Hotel de Ville gde su napravili tu novogodišnju da kažemo bazar ili ono što bi bio vašar uslovno rečeno, su se upravo bavili time da je to bila jedna inicijativa ljudi koji se bave zaštitom životne sredine. Moda je zagađivač, to je tačno, ali ona generalno, barem se čini ovako letimično, jer ja ipak nisam tamo proveo mnogo vremena, ali ono koliko jesam, mogu da kažem da počinju da budu odgovorniji nekako, da razmišljaju o tome. Igore, pričali smo tokom ove 2021. na našim druženjima, ono od održive mode do Jovanke Broz, preko tvojih novih kolekcija. E sad samo ovako za kraj, novogodišnji glamur u skladu sa ovim danima koji nas očekuju i u skladu sa ono da li smo mirni ili smo nemirni unutra, šta da, šta nikako ne. Ono što je uvek da je da budete odgovorni sami sebi, ne odgovorni nekom trendu ili nekom mom kolegi, pa ni meni, jer ja mogu da budem i to je u redu. Neko ko će da vam kaže evo to ili ništa drugo. Ali negde je važno da možda počnemo tu godinu razmišljajući o tome da modu treba kupovati etično i odgovorno, da je ne treba kupovati konzumeristički i stihijski, i na taj način praviti neki stil koji ima svoj identitet od početka do kraja. Eto, to je to. E sad, što se nove godine tiče, znate kako, moda je u teškim situacijama uvek odgovarala šljokicama i nečem što kažu blink, blink. Vreme u kome smo je definitivno to blink, blink i šljokice, tako da neka šljokica bi bila prihvatljiva, svakako. A ono što je najvažnije je da budemo zdravi i blistavi u umu, a moda će sve to ispratiti kako treba. E, bravo! Drago mi je da si i po znacima navoda preživeo izložbu Jovanke Broz u našem RTS-u holu, jer nije bilo dana na posao da ja odem da ti ne držiš neko predavanje ili dajš intervju. Vidim da je prošla dobro i drago mi je da si... Hvala RTS-ovom timu još jednom na zaista velikoj podršci i ono što moram da kažem je jednom velikom uspehu našim zajedničkom, a to je 13.000 ljudi je posetilo izložbu. 13.000 ljudi. Svaka čast. Hvala tebi, srećni ti praznici, pa se družimo u narednoj godini. Naravno, nastavljamo. Praznici vama i vašim gledalcima. I da završimo au revoir. Au revoir. Au revoir, Igor. Slavko Banjac za vas još jedan. Gledam je, promenila se nije. Gledam je, još je lepša nego pre. Gledam je, još uvek je to. Ona koju sam voleo. Gledam je, sve godine ne vrede. Gledam je i slike još ne glede,
gleda je, još uvek je to. Ona koju sam voleo, džabe joj što mi kaže idi, džabe joj što neće da me vidi, džabe joj sve ljubavi bez broja, džabe joj kad opet biće moja. Džabe joj što mi kaže neću, džabe joj što igra na sreću, džabe joj neprospavane noći, džabe kad bez mene neće moći. Promenila se nije, gledam je, još je lepša nego pre, gledam je, još uvek je to. Ona koju sam voleo, gledam je, sve godine ne vrede, gledam je, slike još ne blede, gledam je, još uvek je to. Ona koju sam voleo, džabe joj što mi kaže idi, džabe joj što neće da me vidi, džabe joj sve ljubav ljubavi bez broja, džabe joj kad opet biće moja. Džabe joj što mi kaže neću, džabe joj što igra na sreću, džabe joj neprospavane noći, džabe kad bez mene neće moći. Divno, hvala Slavko. Diva je stigla. Pa da, ja sam odmah za našu gošću imao pitanje da li je realno da takvu ženu neko stavi u ulogu muškarca. Pa, to je umetnost. Ja ne mogu da veru. Jadranka Jovanović stigla do Šarenice, prvakinja opere Narodnog pozorišta. Dobro nam došli. Hvala vam. E, sad objasnite ovaj uvod Slobodanu. Posle sudio da stavi vas. Kompozitor Gluk koji je napisao operu Orfej i Euridika. I ja sam upravo sa tom ulogom, dakle muškom ulogom, mi to kažemo stručno hozen rol, znači ženska uloga, žena obučena u pantalone, u bukvalnom prevodu. Dakle, ja sam Orfej bila prvi put u toj ulozi, u ovoj Glukovoj operi, u decembru, 8. decembra ove godine u Narodnom pozorištu, posle čitavog niza uloga koje su iza mene, više od 70, evo, imala sam priliku da budem debitant. Dakle, prvi put da pevam. I to je lepo. I kakav je taj vaš Orfej? Pa, strastan, odan, požrtvovan, ne prihvata smrt, sve moguće prepreke savladava iz ljubavi prema svojoj Euridici. Moja Euridika je bila Nevena Bridžen, moj amor je bila Sofija Pižurica, a takođe je debitant u toj ulozi bila i dirigentica Dijana Cvetković, tako da smo se mislili... To je jedna damska, ozbiljna postavka. Dakle, samo žene na sceni. Da, da. Pored hora i naravno orkestra, Narodnog pozorišta, jedna izuzetna predstava sa divnom publikom i nešto što je na mene najviše ostavilo utisak, borba Orfejova i njegovo viteštvo.
I scenografija Dunja Kostić, kostimi Katarina Grčić-Nikolić. Ali! Ali! Aleksandar Ilić, koravno. E, da. Molim lepo, da se ne zaboravi. Ima i mušku u predstavu. Jedan muškarac. A ima i reditelj, Aleksandar Nikolić. E, to ne smemo da ih zaboravimo. Nećemo. I to je ta poruka o žrtvi u stvari i koliko smo spremni da, i dokle smo spremni da stignemo zbog ljubavi. Jadranka, je li to ta univerzalna poruka koja ostaje? Pa tema je zaista univerzalna, ali ja bih rekla da ovde nije samo ljubav, naravno, to je i odnos života, smrti. Orfej ne prihvata gubitak. On veruje da će snaga njegove ljubavi oživeti Euridiku. On prolazi kroz čitav niz prepreka, bori se sa furijama, ali recimo njegova dobrota, njegova hrabrost i njegovo viteštvo čak otople i srca furija. I one u jednom trenutku kažu: šta ako si ti takav, pa mi ne možemo da te sprečimo, prođi. Znači, snaga, jačina, dobrota, odvažnost i odanost su sigurno osobine koje su uvek u modi. Priča za sva vremena, da. Priča za sva vremena, pa vremenska priča. Tako je. Pitaj. Slobodno. Da pitamo zajedno našu gošću. Kako je bilo u Pančevu na novogodišnjem koncertu? Sve znam. Jeste. Dugo nisam bila u Pančevu. Opet divna publika. Izuzetan solistički koncert. Zvao se Muzički vatromet. Prošetali smo se od srpske solo pesme do filmske muzike, operete, mjuzikla. I publika je pevala dva bisa. Divan utisak. Pre toga sam bila i u Kragujevcu. Pre toga je bio jedan jako dobar projekat. Ko se boji opere još? Namenjen deci i mladima. Tako da mi je nekako ova godina, posle svih onih naših patnji, kao što znate, umetničkih i ne samo umetničkih, prouzrokovanih, tako je, COVID-19, nekako se odjednom sve posložilo u sve mere opreza. Mi smo se radovali, publika je uživala i tek sam osjetila sa scene do koje mere ljudima zapravo nedostaje. Je nedostajalo sve. I opera, i kultura, i muzika. E pa da se sve promeni još više na bolje u sljedećoj godini. Da li to bude glavna želja svih nas za 2022. da taj COVID nestane, ako može? Pa ja se slažem s vama. Ja ću u duhu Orfeja da vam kažem. Može. Nekako da svi budemo imali dovoljno snage da sve ono što bude pred nama, sve one prepreke, sve ono što nam je namenjeno da ipak snagom svoje volje savladamo, da ostanemo zdravi, da iako se razbolimo, da se naša tela izbore sa time, da savladamo prepreke i uz najljepše želje za sve božićne i novogodišnje praznike, ja pozdravljam našu publiku, pozdravljam studio. Da nam furije kažu prođite. Da nam Orfej bude Božić. Mi ćemo da vas ispratimo na scenu, tako ćemo da završimo. Izvolite, scena je vaša. Pesmom ćemo da završimo ovu šarenicu. Izvolite, Jadranka. Hvala. Daha, Pariza, Igora, opera. I opere, tako je. Ne završava nam se, priznaj. Da. Ali tu smo već sutra, naravno. Tako je. Jadranka Jovanović za kraj ove šarenice, a mi se družimo sutra. U 9. ujutru. Doviđenje, prijetan dan. Vidimo se. Nessuno sa.